To su okružni susreti medicinskih sestara koji će se održati 29. i 30. marta. Znači, krajem ovog meseca održat će se u Prvomajskom cvetu. Imaćemo predavače iz Beograda i iz Novog Sada. To je 29. marta. 30. već imamo skoro iz cele Srbije medicinske sestre, vaspitače, stručne saradnike i direktore koji će da dođu sa svojim prezentacijama. Imaćemo tri sesije i devet dobrih prezentacija koje će ovde da se predstave u našom prvomajskom cvetu. Imaćemo veliki broj gostiju i saradnika i to će da bude mnogo dobro i za našu predškolsku ustanovu i za naš grad, jer ta dešavanja se retko kada i održavaju. I još jednom da kažem, po prvi put u našoj predškolskoj ustanovi, do sada to nismo organizovali.